Rat u Evropi, ukrajinske izbeglice u Poljskoj. Selo nevakcinisanih, plodno tle za antivaksere. Strah od poskupljenja, Hrvatska se sprema za evro. Dobrodošli u Europeum. Na teritoriji Ukrajine, površinski druge najveće zemlje u Evropi, vodi se rat i svakodnevno reke ljudi prelaze granice u pokušaju da se sklone na sigurno. Ukrajinski muškarci između 18 i 60 godina ne smeju da napuste zemlju, ali žene, deca i starci beže od ruskih bombi, granata i tenkova u susedne zemlje. I zahvalni su što ih tamo, skoro bez izuzetka, dočekuju raširenih ruku. Na železničku stanicu u poljskom Šemišlu stalno pristižu izbeglice, porodice, deca, starci. Malo je ovde muškaraca starijih od 18 godina. Ukrajinska vlada je sve borbeno sposobne muškarce pozvala u odbranu zemlje. I Sergeja, on je spreman da ide u rat koji se vodi na drugoj strani granice, ka istoku. Bole mi tutaj, ne mogu ja poprosto na to paći. Tu me boli. Ne mogu da gledam svoju zemlju kako tone u rat. Moram da je branim. Gledam šta se događa i srce mi se cepa. Televiziju nje idu tam i bole srđuška, napravda. Dugi redovi na kontrolnim punktovima na spoljnoj granici Evropske unije. Pred stanicom srećemo Poljake koji su samo inicijativno došli da pomognu ljudima u nevolji. Nude im besplatan prevoz i smeštaj. Većina ljudi ovde je preneražena Putinovim ratom u susednoj zemlji. Žele da pomognu, da pokažu ljudskost. 26-godišnji Oleg Smal, i sam poreklom iz Ukrajine, spreman je da primi više ljudi kod sebe i svojih prijatelja i pruži im utočište u Krakovu, na jugu zemlje. Imam još 2 slobodna mesta, kaže. Čitava moja porodica je tamo. Otac, majka, braća sa suprugama i decom. Svi su ostali tamo, u Lavovu. Situacija nije dobra. Ali činimo sve što možemo kako bismo pomogli ljudima ovde, na ovoj strani. Pomagamy tutaj, robimy co możemy po prostu po tej stronie. Mnogi su srećni da su uspeli da pobegnu od Putinovog rata, ali rezervista Sergej ne želi da beži. On želi da se vrati u Kijev, između ostalog i zato što je na Majdanu 2014. demonstrirao protiv proruske vlade. Też w domu tak siedzi, ogląda telewizję i bardzo mi też było szkoda, że... Bio sam kod kuće i gledao na televiziji kako policija mlati 200 studenata. Tako je sve počelo. To me rastužilo. I zato sam se uključio u revoluciju, jer mi je bilo žao moje zemlje. Revoluciju, nie? Bo też mi przykro tak było za mój kraj, nie? Oleg Smal je umeđu vremenu dovezao ukrajinske izbeglice u Krakov. Na trgu u centru grada se održavaju protesti protiv rata u Ukrajini. Taksista želi da se što pre vrati na pograničnu stanicu u Přemyšlu kako bi dovezao još izbeglica iz Ukrajine. Najradije bi odmah krenuo po novu turu. Mislim da ću, kada moja braća uzmu oružje u ruke, i ja definitivno otići kod njih i boriti se s njima, rame uz rame. Na stanici u Přemyšlu vlada sve veći haos. Jedni dolaze, drugi odlaze. Rezervista Sergej još čeka svoj voz za Kijev i učinit će sve da tamo i stigne. Rat u Ukrajini potisnuo je u drugi plan sve ostalo, pa tako i vesti o pandemiji, iako ona još nije završena. Kao u ostalom ni rasprava o vakcini protiv koronavirusa. U jednom poljskom selu mnogi se vakcinišu u tajnosti iz straha da će se naći na meti agresivnih antivaksera. Pritom u Čarnom Dunajecu većina i onako ignoriše pandemiju. Malo ko nosi masku, a samo 22% stanovništva je vakcinisano protiv COVID-19. Jasno je ko ovde vodi glavnu reč. Protivnici vakcinacije šalju svoje poruke s ogromnih plakata na putu prema Čarnom Dunajecu. Vakcina je, kažu, eksperiment nad građanima. Plakate je postavila grupa koja preko društvenih mreža skuplja donacije. S novinarima ne žele da razgovaraju. U selu je kampanja očito urodila plodom. Malo ko nosi maske, a velika većina odbija da se vakciniše. Pod raznim izgovorima.
Nie zaszczepiłam się ze względu na to, że mam problem. Nisam se vakcinisala. Imam alergiju i plašim se. No i boję się i tyle. Da li ste vakcinisani? Ne. Zašto ne? Zato što imam povišen šećer i visok pritisak, a i inače se plašim. Takže se bojim zaszczepić jeszcze. Nije svi se ja se Neki kažu da su vakcinisani, a zapravo uopšte nisu. Gotovo 80% od ukupno 16.000 stanovnika nije vakcinisano. Gradonačelnik iznenađujuće opušteno gleda na sve to. Maske skoro niko ne nosi, a i oni koji ih nose to rade pogrešno. Čak i u zgradi opštine gde je nošenje maski obavezno. Gradonačelnik Marcin Ratulovski je doduše pokrenuo kampanju za vakcinisanje, ali to je bilo davno. Da budem iskren, to je tabu tema. O tome se uopšte ne govori. U ovom kraju ljudi polaze od toga da svako slobodno, prema sopstvenom nahođenju, može da odluči da li želi da se vakciniše ili ne. Ali virus hara i Čarnijem Dunajecom. U poslednje 2 nedelje od korone su umrla 3 pacijenta. U domu zdravlja lekarka Tereza Pazić pokušava da nagovori sve svoje pacijente da se vakcinišu. Bez većeg uspeha. Umorna sam od ove pandemije i osjećam se pomalo bespomoćno. Mislim da je manjak obrazovanja najveći razlog što ljudi ne žele da se vakcinišu. Ja kao lekarka, naravno, smatram da je vakcina najveći blagoslov 20. i 21. veka. Nepunih pola sata vožnje odatle je regionalni centar Novi Targ. U ovdašnji dom zdravlja danas je došla 8-godišnja Matilda sa svojom majkom. Ona živi u blizini Čarnog Dunajeca. Ali oni koji žele da se vakcinišu, to radije čine tamo gde ih niko ne poznaje. Boje se da bi ih u njihovom selu popreko gledali zbog toga. Matilda je trenutno jedina u razredu koja je vakcinisana. Drugi kažu da će se vakcinisati na leto. I u Novom Targu je broj vakcinisanih prilično nizak, a i onih koji se odlučuju na prvu dozu vakcine je sve manje. U povratku prolazimo pored još jednog antivakserskog plakata na kojem stoji "Nemojte se vakcinisati". Ova jasna poruka pada na plodno tlo. Čarni Dunajec i dalje ostaje selo nevakcinisanih. 19 od 27 članica Evropske unije pripada takozvanoj eurozoni, zajednici zemalja u kojima je službena valuta evro. Uskoro bi trebalo da im se pridruži i 20, a naime Hrvatska planira da 1. januara 2023. kao platežno sredstvo uvede zajedničku evropsku valutu. Većina Hrvata se raduje tome, ali građani se i plaše da bi evro mogao da donese razna poskupljenja. Mnogi zato već sada žale za kunom. Dinar. Valuta koja je nakon skoro pola stoljeća izašla u Hrvatskoj iz uporabe i otišla u povijest. Prvo je jugoslavenski dinar nakon osamostaljenja Hrvatske 1991. zamijenio hrvatski, a njega onda u 5. mjesecu 1994. kuna. Dinari su postali muzejski eksponat. To će se uskoro dogoditi i kuni, i to prije nego što proslavi 30. rođendan. Da, sad kad budu ti euri i kad pretvorite plaće u eure, to će biti jako malo. To će djelovati mizerno. Kaj imaš sad nekakvo primanje, 500-650 eura, čisto bit će nam teško to prihvatiti, neće više biti na tisuće. Slično misle i drugi stanovnici glavnog grada Hrvatske. Treba će puno se prilagoditi, ali kao ćemo kad budemo išli na putovanja vani, to će sve biti lakše malo. Meni je žal što neće biti više kune, a mislim da nekakvih velikih prednosti od eura neće biti. Prema posljednjem službenom istraživanju Hrvatske narodne banke iz 2021. 45% hrvatskih građana je za uvođenje eura. Istovremeno pak 38% misli da će dolazak nove valute izazvati negativne učinke. Taj strah nije opravdan. Dakle, rekli smo i kako govore iskustva drugih i sve mjere koje smo predvidjeli kako bismo spriječili neopravdano povećanje cijena, govori o tome da je taj strah neopravdan. Od 9. mjeseca ove godine cijene svih proizvoda i usluga bit će izražene u kunama i u eurima. Kažu iz vlade kako bi se građani priviknuli na dolazak nove valute, ali i da spriječe potencijalne trgovačke malverzacije.
U slučaju bilo kakvog ili neispravnog preračunavanja ili ako potrošač smatra da je taj trgovac ili taj pružatelj usluge iskoristio moment uvođenja eura kako bi neopravdano, ako on to smatra neopravdano, povisio cijene, on može i na neki način djelovati. Sad me baš taj euro nekak ne veseli kao onda što me veselilo primiti hrvatske dinare. Jugoslavenski dinar, koji je s hrvatskog tržišta u potpunosti povučen 1994. i danas nekima donosi dobit. Na internetu njegova cijena doseže 2000 kuna, odnosno oko 265 eura po novčanici. Takvu antikvarnu vrijednost će kuna teško dostići. Svatko naime može ostaviti koji papirnati primjerak u škrinjici s uspomenama, jer krajnjeg roka za zamjenu novčanica kuna u eure za sada nema. I dok se jedni odriču nacionalne valute kako bi se pridružili europorodici, drugi koračaju u suprotnom smeru. Nekoliko komuna u Španiji naime eksperimentiše s lokalnim valutama. Tako je jedno mesto na Sredozemnoj obali uvelo sopstvenu valutu Evrodeltu. Nadležni time žele da pomognu ljudima koje je pandemija finansijski posebno teško pogodila, ali i da s druge strane poguraju lokalnu ekonomiju. Ovo je raj za flamingose i druge ptice. Delta reke Ebro na Sredozemnoj obali Španije poznata je po svojim nepreglednim poljima pirinča i odnedavno po sopstvenoj valuti. Svaka 3 meseca Marisa Miro dobija 120 evrodelti iz opštinske blagajne. Novčanice imaju istu vrednost kao i normalni evri i trebalo bi da ovoj 65-godišnjakinji pomognu da prebrodi pandemijsku krizu. I pre pandemije koronavirusa ona je jedva sastavljala kraj s krajem, a nakon što je obolela od korone, mesecima je depresivna čamila u kući. Ova finansijska pomoć mi pomože da izađem iz kuće, da popijem kafu ili da mogu da kupim šampon za kosu. Stvari koje ranije sebi nisam mogla da priuštim. Kriza izazvana pandemijom teško je pogodila selo Deltebre i njegovih 10.000 stanovnika. Sopstvena lokalna valuta trebalo bi da im malo olakša život. Marisa Miro evrodelte može da troši samo u svom mestu. S njima ne može da kupuje na internetu niti u shopping centrima. U projektu učestvuje više od 60 lokalnih prodavnica. U opticaj je pušteno više od 50.000 evrodelti. Na kraju meseca lokalni trgovci mogu da u opštini lokalne zamene za prave evre. Za nas je to dobro, jer kod nas sad dolazi više ljudi umjesto da idu da pazare u velikim supermarketima. U opštini evrodeltu vide kao valutu koja pomaže i građanima i lokalnoj ekonomiji. Uveli smo ovu valutu u trenutku kada je situacija bila najgora i još je loša. Evrodelta je doduše uvedena zbog covida, ali smo odlučili da je još zadržimo. Za više od 230 meštana poput Marise to je dobra vest. Nakon nekoliko operacija kičme ona je postala radno nesposobna i živi od mizerne invalidske penzije. Sada mogu da odem s prijateljicama na kafu. Ne svako jutro, ali mogu malo da popričam s njima i da izađem iz kuće, a to je baš ono što mi treba. U kafiću u koji uvek odlazi, Marisa može da plaća u evrodeltima. A tu je, osim ukusnih sendviča, čekaju pre svega društvo i čašica razgovora. Čašica razgovora i prvi vesnici proleća. To je jedino što može bar malo da nas razvedri u ovim tmurnim vremenima. Pišite nam kako vi gledate na trenutne događaje u Evropi i podelite s nama vaše brige i strahove. I pratite naše sadržaje na internet stranicama Deutsche Wellea. Prijetno!